Sad će ovdje rade staklenu baštu, ovo sve da znam prvi staklenu. Roki je vrijed. Lokša je to malo rođa. Trebu, ti nije sam da neko se iskrivo. Sva nekac. Šta više, ja vole sada sad. Okej. Opao. I konj, bio je sad kada je sprčio igrao. Ja strasno, da vidim. Ok. Ponešim. Koga? Rođa, ne ti ja lijepo. Mrš. Vat, tu. Sve bude dobro. Evo, Rok je opet. Ja ne izlazim iz kadra. Ja, ime ne Srbija.